Dame i gospodo, poštovani prijatelji, draga deco, po drugi put večeras, dobroveče i dobrodošli na završnicu 6. festivala pozorišnog stvaralaštva učenika osnovnih i srednjih škola sa područja opštine Gornji Milanovac. U kategoriji starijih osnovaca pobednička predstava je kapetan John People Fox. Ona je večeras pred vama. Izvešće je učenici osnovne škole Takovski ustanak iz Takova u režiji profesora Milane Lisice. Uživajte! Treba... Vetar!
Petar, imamo 100 gromova. Puške. I puške imamo strašljivče. Hajde, momci, šta nam još treba? Pameti. Šta reče? Kaže, možda nam treba nešto malo pameti. Tačno. A pitanje o vas, slušajte me dobro. Imamo li mi gusari pameti? No, Arčibalde... Ne znam kako... Konovali! Nisam primetio očena. Konjač, odgovara! Imamo li mi pameti ili ne? Ja sam bednik, ali... Šta ja znam, nekada kad sam bio u osnovnoj školi, mislim da sam imala tako nešto. Ali sada, tako bi neba, ne gledam. Prema tome, ako mi gusari nemamo pameti, a verovatno da i nemamo, kako ćemo sad vladati, to se mnogo čudovište. Pita vas kako? Kapitane, vi ste naš otac. Pustite me proti 50 ura, samo sekira. Ali što se tiče ovoga što tražite od nas bednih gusara, ipak... Možda... Čuti, čuti kad razmišljam. Sinovi, sinovi! Ako mi gusare nemamo pameti, kao što po svojoj prilici nemamo, to ne znači tako mi vetro da nećemo steći. Tako je, kapitane! Predlažem, slušajte mi dobro, ne predlažem, nego naređem, da cela posla od sad, pa za još 21 dan, rešavam otpuštene reči. Novinari, tišina! Mlad oružje, tri slova, šta bi to moglo biti? Možda sekira... Pa jesi glup, lijep! Thank you.
Dobro. Otvori flašu i proći. Evo šta piše. Evo. Proklet neka je onaj čas kada sam napustio svoj mirni gusarski poziv i pošao preti se mnogo u krovišta. Šta je? Čitaj dalje. I dalje piše. Zašto moram da umrem u najlepšim godinama? Mogu da nekako, sluškam se trati. Zapetene, ali mi nije da mu vratim. Ma nema veze. Šta je? Prisluškujete, a? Ne. Galebić, da se slučajno niste uplašili? Ne. Zašto se uplašio? Možda biste pa htjeli da čuje. Pa kad smo već tu... Dobro, čitaj dalje. Evo šta kažeš. To čudovište je do sada probutalo 200 mornara. Gospa, čitaj dalje. Dalje piše. Zašto moram da umrem? Dosta, daj mi pisa. Nećemo se valjda rastati glupostima koje pišu pijani gusar. Popio čovjek se isplaše, pa onda seo da piše pisa. Ako dozvodavate kako da ne, još 2-3 reči, sad je najzanimljiviji. O, molim, pročitati. Pa šta? Evo ja ću pročitati. Pa šta? Šta tu je možda da bude zanimljivo? Šta je tu strašno? Evo slušaj. Pogodilo nam je brod. Svi moji drugovi štjeće na ovom svijetu. Sam ja na redu. Mogu odpila moja majča. Ha, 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 baš je zgodna! Ha, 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 kako da ne? Možu li još malo? Još malo. Evo, još malo. O, drugovi je najstrašnije na svijetu. Pa šta? Ona već dolazi po mene. Užasno, kapitane! Užasno! Šta je užasno? Recite mi šta je užasno? Napolje, strahljivci, napolje, napolje! Stvarno nije zgodno. Nije zgodno. Moram misli na to kako će kosa da podnaći ovo zaista teško iskušenje. Kapetan se razume se nije uplašio jezive sudbine ovog nesrećnika. Jer se on tako nam svega na svijetu ničega u životu nije plašio. On je u ovom trenutku morao da misli samo na to kako će posta da podnijeti ovo zaista teško iskušenje. Njegovo strahovanje pokazalo se kao sasvim opravdano. Čudovište ga je pojelo, znam, pojelo ga je. Nije valjda pisao iz ubira. Poznajem ja njega, to je čak i žene onda. O čemu ga poznaje, da nije možda po ruku opisao? Nije po ruku opisao, ja sam nebitno. Poznajem ga po flaši. Samo je on pio takva pića. Ko kaže da on neće i nas plesti. Smazat će nas kao pifte. Ja sam čuo da on ima više od 7 glava. Samo niko nije stigao da ih prebroji. Jer bi odmah bio pojede. Ko bi bio moja majka? Što me više nisi tukla da ne odem na more? Ja se bojim. Ja to užasno bojim. Sinovi! Vi ste se uplašili, bednici, matali jezik, kukavice, znova strah. Spomnog gromova, razli da nisam dao s kim pozir ovaj put. A vi, gospodin, novinari, stvarno ste pretjeli. Morat ću vas kati. Hači vam, te kodim, da to mi ćemo kasa. Pusti me, ne vidjeti što mi ne vidjeti. Kaže da se raduje što smo došli.
ali ne vera da će uspeti da samagamo čudovišta. Čega se plaše stojim brezih jezišta? Ađe, ađe, čova! Kažu opasno. Kažu čudovišta sela potopilo 16 brodova. Mi smo tako reći 17. Gosto đavola, to sam mi znao. Pitat njih ima nešto u pameti jedan kažu. Ađe, mači, voda! Kažu, evo šta kažu. Kažu da odemo u pećinu čarobnog eha. Ona kažu, nije neka odlična pećina. Već vi joj postavite jedno pitanje, a ona vam odgovara. Kažu, mogli bismo da joj pitamo kad će dobiti. Vrlo dobro. Zahvalim sredici da spreme veliku gozbu. Jer ćemo se uskoro vratiti. Nije za malo i da to vam prilikom nešto sporije govori. Znate šta, momci? Bolje da to pitanje odmah čuje se, momci.
Tako pitanje, tako sam se sretio. E, gde si sad? Evo mene! Potroši svoje pacove! Došao sam da vidim šta ima od tih tvojih sedam glava gušte ubija. Ima u svaku sedam puta više nego u tvojoj! Kladim se da nema. Kladim se da ima! Kladim se svoju gusarsku glavu da nema. Kladim se da svojih sedam glava da ima! Dobro sam dobro, ako pristaješ, da ti izani pa. Postavit ću nekoliko pitanja. Ne odgovoriš, ode ti svih sedam glava. Ako odgovorim... Evo ti ove moje gusarske glave. Ajde, pitaj! Reci ti meni, reci šta je najlepše na svijetu. Najlepše na svijetu! Najlepše na svijetu! Najlepše na svijetu! Znaš li ne znaš? Znam! Najlepše na svijetu je... To znaš li ne znaš? Ne znam! Daj glavu! Kada budemo padala kiša, možda će nam rešavati, ukidaš ti da reći. Yeah!